tržišno zaposlen. O situaciji u FAP-u i blokadi razgovaralo se i na početku današnjeg zasedanja Skupštine Srbije. Tamo Ivana Čkonjević. Ivana, to je bila tema poslaničkih pitanja. Tako je, Marija. Radna nedelja za srpske poslanike počinje utorkom poslaničkim pitanjima. I jutro su u Skupštinskoj sali nije bilo velikih političkih tema. Ono što zanima parlamentarce u našoj Skupštini Srbije jeste privreda i sudbina javnih preduzeća u Srbiji. Tako iz Demokratske stranke, Liberalno-demokratske partije i Ujedinjenih regiona Srbije pitaju predstavnike vlade Republike Srbije šta će biti sa pribojstvom FAP-om iz Demokratske stranke Srbije, ukazuju na velike probleme, kako kažu, u železnicama Srbije. Znači, bukvalno kompletna opozicija u Skupštinskoj sali zatražila je od ministra privrede da saopšti ovde poslanicima kakav će to biti program restrukturiranja svih javnih preduzeća u Srbiji. Poslanici su se posle poslaničkih pitanja vratili radu po dnevnom redu. Raspravlja se o 66 amandmana podnetih na set zakona koji se bave i koji regulišu oblast elektronske trgovine i trgovine nepokretnostima u Srbiji. To je prva sednica redovnog jesenjeg zasedanja i sednica se privodi kraju. Glasaće se najverovatnije u četvrtak kada će ovde u parlamentu početi nova sednica. Još na kraju da kažem da se u Skupštinskom holu novinarima obratio šef poslaničke grupe Demokratske stranke Borislav Stefanović, koji je demantovao jučerašnje navode u medijima da je došlo do Ujedinjenja Demokratske stranke i Liberalno-demokratske partije. Kako kaže, nema nikakvog utapanja njegove partije u partiju Čedomira Jovanovića. Marija, pratimo i dalje rad Skupštine Srbije. Čuli smo Ivanu Čkonjević iz Republičkog parlamenta.